Ja bih prvo da odam veliko poštovanje Nataši Bučevac, kapitenu ŽK Miloševka. Pravi sportsmen. Meni je krivo što još devojaka kao ona ne igraju i dalje košarku. Svaka čast na igri, videli ste 22 skoka, preko 20 poena čovek tim. Uspjeli smo u drugom poluvremenu još bolje da pojačamo odbranu, što govori 20 primljenih poena. Ja mislim da je ta odbrana, skok u odbrani doneo rezultat u našu korist. Na kraju ubedljiva pobjeda. Čestitao bih i Mileševki, duge put do Pirota. Borile su se od početka do kraja, moram da odem i priznanje i čestiti mojoj ekipi. Odigrali su jednu sjajnu utakmicu. Pa jeste, i taktika jeste bila usmerena na Nataši Bučevac. Malo smo rizikovali sa ostalih njihovih igrača, ali opet mi su to bili otvoreni šutevi, sve preko ruke. Šta da kažem, značajna pobjeda za nas, ništa nije gotovo, ništa nije rešeno. Puno teških utakmica su pred nama, bit će ovo neizvesna liga za razliku od prošle godine, gde se više od 8 ekipa bore za spas, mogu da kažem, za opstanak u ovoj ligi. Mi se ne predajemo, nastavljamo da radimo, nastavljamo da treniramo. Verujem da će i ove utakmice još puno devojaka kojih čekaju svoju šansu da iskoriste. Naredno kolo je gostovanje Radničkom u Beogradu.